Drage kolege, dobar dan svima i dobrodošli u Mladenovačku gimnaziju i za početak molim direktora gimnazije, gospodina Aleksandra Cvetkovića, da nas obrati. Direktore, izvolite. Ja ću skinuti masku, izvinjam se. Hvala svima koji ste danas prisutni ovde. Ja sam veoma srećan što je danas u našu školu posetila predsednica vlade, gospođa Ana Brnabić, zahvaljujem, i direktor Kancelarije za javna, za investiranje javnim ulaganjima, gospodin Marko Blagojević. Hvala svima na podršci koju mi kao škola dobijamo. Nadam se da razlog svega ovoga su naši i rezultati i uspesi koje škola postiže i nadam se projektu koji će u nekom budućem vremenu biti urađen. Još jednom hvala svima koji su danas došli i predajem reći nekom drugom, izvolite. Hvala kolege, sada će vam se obratiti predsednik opštine Mladenovac, gospodin Vladan Glišić, izvolite. Hvala, dobar dan. U ime građana opštine Mladenovac želim da se zahvalim na današnjoj poseti našoj premijerki, gospođi Ani Brnabić, na velikoj podršci koju daje kada je u pitanju ovaj veliki projekat rekonstrukcije i uređenja objekta gimnazije u Mladenovcu. Ovo je dokaz kako odgovorna vlast ravnomerno ulaže u svim opštinama u gradu Beogradu i dokaz da je ulaganje u obrazovanje budućnost razvoja jedne opštine. U ovoj školi, ovu školu pohađa 623 učenika u 5 smerova i 24 odeljenja, što pokazuje kolika je važnost i vrednost ove investicije. Želim da se na kraju najiskrenije zahvalim našem predsedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, na velikoj podršci i brizi o velikim projektima u našoj opštini, koji će ubrzati razvoj i napredak naše opštine. Nabrojaću neke, to je izgradnja magistralnog vodovoda Makiš-Mladenovac i izgradnja sekundarne vodovodne mreže za 12 mesnih zajednica. Zatim projekat Čista Srbija, u kojoj je uključeno izgradnja 4 postrojenja za preradu otpadnih voda i 60 km nove kanalizacione mreže. Zatim završetak gasifikacije cele opštine Mladenovac, zatim izgradnja reciklažnog centra i zatvaranje naše lokalne deponije, kao i izgradnja autoputa Karađorđe kroz teritoriju naše opštine. Uveren sam da ćemo dobrom saradnjom sa vlastima u gradu Beogradu i vladom Republike Srbije uspešno realizovati sve ove projekte. Hvala. Hvala predsedniku opštine. Kolege, sada ćemo se obratiti predsednica vlade, Ana Brnabić, predsednice, izvolite. Hvala vam, dobar dan svima, poštovani direktore, poštovani predsedniče opštine, dragi Marko. Evo, došla sam danas i sama da vidim kakvom je stanju gimnazije u Mladenovcu. Mnogo sam čula o problemu gimnazijom u Mladenovcu, problemu koji ima sa svojom zgradom i ovim poslednjim spratom koji je potpuno urušen, koji je nebezbedan, koji već nekoliko godina, odnosno od 2017. godine, ne može da se koristi. Ono što je dodatno frustrirajuće, što kao što možete da vidite, vidite i na ovoj tabli, taj poslednji sprat je dograđen 2002. godine, dakle sredstva su uložena 2002. godine i posle 10 godina 2012. godine on se, tu se plafon prvi put srušio, tako da je moguće videti koliko je ozbiljno tada bilo ulaganje i koliko se ozbiljno radilo i gde su otišle na kraju krajeva ta sredstva, gde su otišle te pare koje su uložene 2002. ako se već nakon 10 godina taj krov i sve ono što je nadograđeno u stvari i srušilo. Gimnazija u Mladenovcu sam mnogo slušala i kada sam razgovarala i sa svojim timom i sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja zbog mnogobrojnih uspeha ove gimnazije. Na kraju krajeva je ovo jedna od onih gimnazija koja ima specijalizovano IT odeljenje i ja im se posebno zahvaljujem na tome i čestitam mladim Mladenovčanima na njihovim ambicijama i na njihovim ostvarenim rezultatima. Na nama je
da i u Mladenovcu, kao i u svim ostalim gradovima i opštinama u Srbiji, ulažemo još više, posebno u ovakve školske objekte koji su izuzetno značajni, izuzetno su značajni takođe da mladi ljudi, da njihove porodice ostaju ovde u Mladenovcu. I ovde sam danas da kažem da smo mi naravno doneli odluku da ćemo uložiti u kompletnu rekonstrukciju i dogradnju gimnazije u Mladenovcu. Dakle, ovo će se raditi kao jedan od svih školskih objekata koje smo radili od 2012. godine u Srbiji, dakle ono što zovemo od poda do plafona. Sve ćemo renovirati, ovo će biti jedna od najmodernijih gimnazija, jedna od najmodernijih zgrada, a ulaganje je značajno. Procenjena vrednost samo u gimnaziju je nekih 150 miliona dinara. Koliko će to zapravo biti, ćemo videti kada uradimo javnu nabavku. Još dodatno sa fiskulturnom salom, tu je procenjena vrednost još dodatnih 150 miliona dinara, tako da je za očekivati u obzirom na to kakve su cene građevinskih materijala i građevinskih usluga u ovom trenutku, da će ovaj projekat biti nešto preko 300 miliona dinara. Mi smo od 2012. godine samo u objekte školske infrastrukture, u objekte, u osnovne, srednje škole, gimnazije, studentske domove i učeničke domove uložili 38 milijardi dinara. Tako da ovaj put nastavljamo i još smo 2014. godine postavili dva glavna prioriteta u oblasti infrastrukture u smislu objekata, to je zdravstvo i prosveta. Tako da nastavljamo i sa ovom školom. Ja očekujem da će ovo izgledati onako kao što izgleda danas, recimo, Peta beogradska gimnazija ili Zemunska gimnazija koju smo završili u 2022. godini. Što se Beograda tiče, planiramo svakako gimnaziju u Mladenovcu i Devetu beogradsku gimnaziju. Tako da nastavljamo dalje da radimo na onome što smo započeli i drago mi je da sam danas ovde i da imamo ambiciozne planove i očekujem da ćemo mi već na kraju ove školske godine, dakle za školski raspust, krenuti da radimo ovo, da ne bi na bilo koji način, dakle, smetali u nastavi, već da završimo to tokom školskog raspusta i da od sledeće školske godine gimnazijalci u Mladenovcu imaju potpuno novu rekonstruisanu gimnaziju. Hvala. Hvala, premijerke Brnović. Kolege, sada prelazimo na vaše pitanje. Dobar dan, poštovanje, Dragan Nikolić, portal Mladenovac uživo. U svakom slučaju, renoviranje gimnazije u Mladenovcu je od izuzetnog značaja, rekao bih istorijskog značaja za Mladenovac. Ali moram da postavim to pitanje i zbog svojih sugrađana. Da li Mladenovac može očekivati u bliskoj budućnosti, u infrastrukturi takođe postoji napredak, ali da li u Mladenovac u bliskoj budućnosti može očekivati i jedan privredni napredak? Kad kažem privredni napredak, činjenica je da Mladenovac ima problem sa velikim brojem nezaposlenih ljudi i da li Mladenovac u bliskoj budućnosti može očekivati fabriku? Hvala. Da vam kažem iskreno, ja sam već razgovarala sa rukovodstvom opštine, gradske opštine Mladenovac o tome. To je bila i njihova molba ili njihov zahtev. Ono što mi moramo da uradimo da bi znali zaista koga treba da dovedemo je da uradimo jednu analizu i toga koliko ima nezaposlenosti, koliko ima nezaposlenih u gradskoj opštini Mladenovac, koliko je struktura tih nezaposlenih, pre svega koja je obrazovna struktura, koje su to sve škole koje mi imamo u Mladenovcu i okolini da bi mogli onda da uključimo, jeli, taj privredni subjekt ili tog investitora u dualno obrazovanje da bi lako mogli da zaposlimo ljude, i onda na osnovu te analize da vidimo koga od investitora dovodimo u opštinu Mladenovac. Dakle, ono što mi imamo sada je da je nezaposlenost u Beogradu 7,5%, Dakle, ona će, ja verujem, u 2022. godini pasti ispod 7%, što znači da će biti potrebno dosta, jeli, građana iz prigradskih opština da dolaze, jeli, u neke ili u gradske opštine ili u neke druge opštine i da rade. U tom smislu će biti izazovno dovesti investitora, zato što kad investitor vidi, recimo, jednu Meita u opštini Obrenovac koji stalno ima oglas za nova zapošljavanja, za otvorena radna mesta, onda se oni pitaju kada otvorimo naš pogon ili našu investiciju, da li ćemo imati dovoljno ljudi da rade ovde. Ali smo već razgovarali, uradit ćemo jednu analizu i u skladu shodno toj analizi ćemo konačno i dogovoriti
koji je to obim investicije, odnosno kolika je veličina investicije koju treba da dovedemo, koji je to investitor, u kom sektoru, tako da ćemo na osnovu toga dalje raditi. Hvala dragim kolegama, hvala govornicima, ovim su izjave za medije završene, prijetan dan. Hvala vam.